Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, šta radite? Pozdrav iz mog letnjeg ofisa, Lastova. U ovom videu bavimo se nekim jako važnim stvarima koje bi trebalo da nas uče još u školi, koje mnogo mogu da nam olakšaju život, da nam put učine lepšim, ali nažalost to se ne događa. Ovde nećemo nikog ocrniti, nećemo reći da iko radi svoj posao loše, naprotiv, ja mislim da se sada vremena toliko brzo menjaju da ne može da se stigne sa svim tim, ali ovaj video treba da služi pre svega svima da osveste te modele i te stvari koje nemaju u sebi. I onda da to unaprede, to je prva stvar. Druga stvar, svi ćemo doći u priliku da mentorišemo nekoga, da ga usmeravamo i onda ovo treba znati. A i jednostavno, ova naša ekipa Superhumana raste sve više i više, tako da vrlo je moguće da možemo u nekom trenutku da napravimo neku globalnu promjenu, tako da samo da se smestim negde udobno, pričamo o tih 10 stvari. I samo da za početak ovoj priči damo jednu onako prijatnu notu, da kažemo da nećemo tražiti krivce. Ko je kriv što je ovaj sistem loš, ko je kriv što se u školama ne uče dobre stvari i što ne osposobljavamo ljude. To su sigurno nekada davno pravili neki pametni ljudi. Ali vremena su krenula mnogo brzo da se menjaju, mnogo brže nego što određeni ljudi opet koji su u poziciji mogu da se adaptiraju, a pogotovo sistem. Nije lako da jedan čovjek ili nekoliko ljudi promeni sistem školovanja u celoj Jugoslaviji, na primjer, ili tako nešto, ali opet na ovaj način, verovatno, možemo da osvestimo te neke stvari koje treba da se ponesu iz kolevke, ajde da kažemo, zato što ćemo onda biti mnogo bolji ljudi i imat ćemo mnogo bolju perspektivu i da uspemo u životu i da napravimo dobre stvari i tako dalje. Ja bih na ovoj listi prave vrednosti stavio na prvo mesto. Zašto mislim prave vrednosti? Zato što je mnogo važno šta se potencira u tim mlađim godinama i uopšte šta se potencira u društvu. I ja sad gledam to kroz sebe i kroz svoju prizmu. Odrastao sam gde sam odrastao i najveća faca je onaj ko se prvi pobio, ko je prvi pušio cigare, ko je prvi probao alkohol i u isto vreme bili smo prepušteni sami sebi da odredimo koje su to prave vrednosti. A sa druge strane, ukoliko bi se kroz školu, kroz porodično obrazovanje i sve ostalo mnogo više potencirala porodica kao prava vrednost, prijatelji kao nešto što stekneš, imaš celog života i treba da ih čuvaš, ali onako na pravi način, zatim neka sportska postignuća, neke druge veštine, neki hobi, to bi bilo mnogo bolje. Jednostavno da bude faca onaj ko zna da radi mnogo stvari. Ili da bude faca onaj ko je dao trojku za pobedu protiv neke druge škole. Mislim da je to strava i mislim da to na svakom koraku može da se uradi na jedan dobar način, a onda će to prosto da pomeri malo težište. Dakle, opet će da bude faca onaj ko je hrabar, onaj ko se pobije i onaj ko sme da uradi ono što neki drugi ne odobravaju, pogotovo neki drugi autoriteti, jel tako? Ali u svakom slučaju to težište može da se pomeri. Pre svega ono što bih ja uradio, verovatno ono što ide uz mene, promenio bih taj školski sport. Dakle, podigao bih taj školski sport na lestvici mnogo i jednostavno bilo bi važno igrati sport za svoju školu. Škole bi imale dobre terene, dobra takmičenja i to mislim da je jedna od prvih stvari i mislim da bi mnogo podigla zdravlje nacije i to jako brzo. Zatim navike. Ja mislim da roditelji kod nas rade jako dobar posao i uopšte kad je u pitanju neka lična higijena, sve to što treba poneti iz kuće, neke stare vrednosti, znate da smo mi malo i tradicionalni, malo smo i stari narodi, tako da u suštini te neke stvari koje se u prvim godinama usađuju su jako dobre, ali deca onda bivaju prepuštena sebi i pogotovo kad deca bivaju najviše prepuštena sebi, a to je škola, to je kad misle da su roditelji dosadni, a da je u školi sve nešto kako treba i da sve to treba da se gleda, deca se polako okreću sama sebi i onda kada krene gimnazija, fakultet, srednja škola, deca se totalno odvoje i krenu prosto da onako samostalno stvaraju neke loše navike koje se tiču ishrane, koje se tiču ustajanja, konzumacije kofeina, učenja i svega ostalog, a ja prosto mislim da mnogo više može da se radi na tim navikama, da mnogo više može da se priča o tome kako da nešto postane deo tebe. Znate moj proizvod 50 Unbroken, tu pričamo svim tim nekim dobrim navikama koje treba usaditi i opet kažem, mislim da bi trebalo da bude mnogo više priče o tome da treba ustati rano, da treba imati neke dobre jutarnje rituale poput gimnastike, poput dobre hrane, da treba čitati svaki dan zato što je čitanje, pogotovo sad u ovom trenutku, taj neki trenutak mira kada je mozak usredsređen na jednu stvar, da jednostavno treba obavljati i fizičku i mentalnu higijenu na svakom nivou. Mi smo sada svi negdje izgubljeni u tom modelu, ja sam takav. Ti jednostavno sa 15
15-20 godina već krećeš da pričaš ja sam takav, to ne može i to je to, a u suštini ljudi su napravljeni da uče i da se adaptiraju celog života. I isto tako mislim da stalno treba probati neke dobre stvari na sebi, usvajati ili odbacivati, ali na kraju jednostavno treba izgraditi sebe kao čoveka kroz te neke dnevne rituale i rutine i navike, zato što je to ono što te čini. Znate kako ja pričam? Ti si ono što su u stvari tvoje navike, zato što su navike konstanta, dešavaju se svakog dana ili svakog drugog, trećeg, a sve ovo ostalo što se dešava jednom nedeljno, dve nedelje, jednom u godinu dana ili jednom u nikad, to je nešto što ti daje širinu i što čini da tebi život izgleda dugačko i sadržajno, al' tako? Sljedeća mnogo važna stvar je seksualno obrazovanje. Mi potičemo ovde na Balkanu iz jedne jako konzervativne sredine i u suštini o seksu nije bilo priče pre 18. godine. A situacija trenutno je takva da deca već u prvom, drugom razredu okreću porno sajtove, gledaju kako se to radi i onda verovatno usvajaju mnoge modele. Uz to, vrlo rano deca ulaze u razno razne odnose, pa i seksualne odnose, i onda sve to bez neke edukacije, bez usmjeravanja može da izgleda mnogo drugačije. Pre svega razmišljamo o porno filmovima gde se deca jednostavno uče tome da se odma prelazi na stvar, da je odma to rokanje, da je odma to neki moment koji nema nešto hemije, koji nema neku svoju priču, koji nema tok. A mislim da opet sa tim seksualnim obrazovanjem, ne na vreme, nego pre vremena, bukvalno, prosto objasniš deci, objasniš malim ljudima kako se to radi, šta se radi, šta će biti i šta da očekuju, onda će oni verovatno kada krenu i nagoni, a i kad se to samo otvori, da gledaju to i kroz tu naučenu prizmu. Ja mislim da to mnogo može da se unapredi, tako da seksualno obrazovanje kod kuće, u školi, u društvu i na svim drugim mestima predlažemo od odmah. Sljedeća stvar je ishrana, jedna jako bitna stvar zato što ti je neophodna da možeš da preživiš. I sad opet ne želim nikog da osudim, ali u tom moru opširnog znanja koje nam i nije nešto potrebno, razno razne hemijske formule, razno razna napredna fizika, biologija i tako dalje, mislim da postoji mesto da naučimo naše mlade ili uopšte na bilo kom koraku da naučimo ljude kako da se osnovno prehrane. Pre svega, tu mislim da treba jesti prave izbore hrane u onom obliku u kom ih priroda daje. Dakle, čisto meso, izvori proteina, dobro povrće, neki dobri ugljeni hidrati, krompir, pire, znači onda kako to napraviti, kako sebi ispeći jaja, verovatno na nekoj slabijoj vatri, samo da se bace, malo da se promešaju, to je sve ok, kako ispeći meso, neka srednje jaka vatra, kako da se ne zalepi, znači samo neke osnovne stvari, kako skuvati povrće, pirinač, krompir i tako dalje, i to neka bude neka osnova. I opet pojmovi o tome šta je junk food, koliko možeš da ga jedeš i koliko je važno jesti hranu u prirodnom obliku, u obliku kome priroda daje, to mislim da može da se usadi od malena i mislim da nikada nije kasno, ali da u svakom slučaju to svakome treba. Mladi ljudi obično misle da se život nikada neće završiti, čak i da neće doći do te neke tačke kad imaš 35-40 godina, u stvari je to ovo. I onda ako nisi imao dobre navike u ishrani, sigurno, to znam, video sam to više puta, stvari neće biti dobre. Tako da razmislite malo o tome i razmislite opet o Nutrimize Me, moj proizvod koji sadrži sve alate i znanja potrebne da doživotno jedeš kako treba, da praviš dobre izbore, da ideš u dobru nabavku, da dobro znaš da predpripremiš, pripremiš hranu da poneseš i naravno da odrediš sebi okvirni unos koji će ti omogućiti da se održavaš na nekoj kilaži, mršaviš ili se gojiš. A zamislite sljedeću stvar, u ovom materijalnom svetu finansije, ništa nam ne pričaju o svemu tome, samo oni koji upišu ekonomski fakultet mogu da uče o finansijama i o celom tom sistemu koji je važio pre 10 do 15 godina. To je totalno ludilo i onda kada pogledaš preneseno na to stanovništvo sa 30 i više godina, shvatiš da je siromaštvo na ogromnom nivou, da niko ne razume ni finansijska tržišta, ni šta je novac, nego možda je eto neko učio nešto od pre 20-30 godina, kada je verovatno sav novac na svetu imao pokriće u nekim zlatnim rezervama, ali stvari su se mnogo promenile i mislim da kada bi edukovali ljude, kada bi im dali neke knjige, kada bi im dali neka osnovna znanja, mnogo bi lakše bilo da se cijela priča izguri. Evo nekih osnovnih savjeta koje ću vam ja reći, što kao ekonomista, što kao čovjek koji je dugo u biznisu. Pre svega, ne treba trošiti više nego što zaradiš. Ukoliko to uradiš dva puta, već si u problemu nekoliko mjeseci i sve te kreditne kartice i dozvoljeni minusi ti to dozvoljavaju. Mislim da treba imati debitnu karticu i tu raspolažeš sa nečim što u ovom trenutku imaš. Sljedeća stvar, treba imati crni fond. Ako pričamo sada o našem regionu, to je verovatno između 1000 i 2500 evra, to imaš kao crni fond i onda bilo šta da iskoči, bilo kakav veliki
neki problem koji moraš odmah da rešiš, možeš da ga rešiš sa time i onda se odmah potrudiš da nadoknadiš svoj crni fond, zato što to je nešto što svaki ozbiljan čovjek mora da ima. I još jedan dobar savjet u vezi svega ovoga, nije direktno vezan za finansijska tržišta, ulaganja u svoju glavu, u svoja znanja, u svoje veštine su najbolja ulaganja. Dakle, sve drugo što kupiš, bilo to zlato, bile to nekretnine, bila to neka aktiva koja će da proizvodi nešto, to sve nije ni upola kao ono što uložiš u svoju glavu, zato što to uvek nosiš sa sobom, imaš ga do kraja života, možeš dalje da ga razvijaš, to je jednostavno nešto što niko ne može da ti uzme. Tako da ulažite u sebe, a onda kada zaradite nešto love, probajte nešto da uštedite, nemojte da trošite više nego što zarađujete, nego jednostavno ukoliko nemate dovoljno, ne dovoljno, nego ukoliko nemate ogromnu količinu sredstava na raspolaganju, imajte neki osnovni plan za svoje osnovne potrebe, a onda sve ovo ostalo opet može da se pripiše negde sa strane i da se izgura na neki dobar način, sa taktikom. E sad jedna stvar u vezi ove prethodne, a to je kako naći posao. Kod nas se uopšte ne priča o tome kako naći posao, zato što je naš sistem toliko star da nekada kada se fakultet upisivao ili srednja škola, ti si to mogao da upišeš samo ukoliko u nekoj državnoj firmi postoji mesto gde ćeš ti da se zaposliš. Advokata toliko i toliko ove godine može da se upiše i za 4 godine toliko i toliko advokata će da ode u penziju ili će trebati više i ti ćeš imati sigurno mesto. I u tom sistemu nije moralo mnogo da se razmišlja. Ti si morao da odlučiš da li ćeš biti advokat, ekonomista ili ovo ili ono, ali uopšte nisi morao da brineš za svoje mesto, a danas smo došli do toga pre svega da postoji mnogo više ljudi nego radnih mesta, a drugo da nije jedan čovek jedno zanimanje, da se stvari mnogo menjaju i da zanimanja nestaju i pojavljuju se jako rapidno i da sad u ovom trenutku nešto od čega može lepo da se živi i da se zarađuje, za 10 godina može da bude totalno zastarelo zanimanje i da budeš jednostavno neko koji je onako u onoj nekoj napuštenoj uličici u svojoj maloj radnici kao radi on tu nešto čuka na kompjuteru. U svakom slučaju mislim da treba imati dodatni departman za zapošljavanje, za priču o poslovima, o interesovanjima i svemu ostalom i mislim da decu pre svega treba gurati u svim pravcima koji ih zanimaju. Jer opet, zanimanje može da se napravi od bilo čega. Pričao sam i o tome skorije, kada nađeš nešto što te zanima, kada nađeš nešto što te interesuje i što misliš da bi mogao da radiš ceo život onako sa smislom i svrhom, onda samo treba da mu posvetiš dosta vremena, još bolje ako je to u ranijim godinama i ako su to neka deca koja su dobro usmerena, ali opet i za promenu posla nikada nije kasno. Koliko radiš nešto što te ne ispunjava, moj predlog je da pola sata, sat dnevno ili 2 ili 5 upotrebiš da što bolji postaneš u tome i onda već posle nekih 200-300 sati verovatno da možeš da pomogneš nekome koje je na samom početku i to mislim da je jako dobar savjet za svakoga. Svi vole da prave CV-eve tako što izređaju sve kako su se školovali, koje su to reference, kako je to. U stvari, ja mislim da treba da budete okrenuti postignućima. Gde ste radili, na koji način ste radili, koje su vam reference, šta ste to postigli u svojim timovima ili u svom poslu ili kako god. To mislim da je jako važno. Mislim da CV treba držati do jedne strane i da opet treba njemu dodati neki lični pečat i ako si dovoljno mlada osoba, pojaviti se u nekoj najboljoj firmi koja se bavi time što želiš da radiš i reći ja želim da volontiram, ja želim da radim besplatno. Verujte mi ljudi, da čak i oni koji su završili fakultete većinu poslova ne znaju da rade, nego jednostavno samo imaju dovoljno informacija i širine da brže shvate. I onda kada pričamo o tom nekom poslu koji ćeš raditi, postoje oni manuelni poslovi gde ti zameniš nekoga ko će da te plati i uradiš neku manuelnu radnju umjesto njega, dakle odrađuješ mu to i obično se od toga malo zarađuje. I s druge strane imaš poslove gde stvaraš, donosiš vrednosti, gde stvarno nešto vrediš i to su verovatno poslovi gde ćeš zaraditi dosta više. Tako da ja predlažem da se bira ova druga varijanta i da se o poslu rezonuje tako da ako želiš nešto da radiš iz ljubavi, to je nešto što će verovatno u ovom trenutku da ti bude zanimljivo i ako ti neko da 10 tvojih trenutnih plata. Dakle, ako zarađuješ 2000 evra mesečno, kad bi ti neko davao 20.000 evra mesečno, da li bi i dalje sa druge strane radio taj neki posao? Ako da, onda je to iz ljubavi, onda je to iz suštine. Ako bi iskulirao tu stvar kad bi dobio ovih 20.000 evra, onda je tu neki problem. Onda možda treba da nađeš nešto drugo, ali u svakom slučaju svako treba da radi. Tako da razmisliti malo o tome i mislim da o tome dosta može da se priča i dosta može da se unapredi ta priča. A sad još jedna stvar koja je vezana za tu našu komunističku konzervativnu prošlost jeste život van posla. Kod nas je ono, radim da bih živeo, živim da bih radio i sve te neke stare vrednosti
vrednosti usko su vezane za to da treba da radiš po ceo dan i da život treba da ti se svede na posao, možda ako je posao ono što voliš, ali opet ono što voliš i posao ti je, mnogo ćeš ga bolje odrađivati ukoliko imaš i neku drugu stranu, što znači neki hobi, neka druženja, neki totalno drugačiji ljudi, a ne oni, samo oni s kojima radiš. Razmislite malo o tome i razmislite šta sve može da bude život van tvog posla. Koliko imaš samo posao i društvo s posla i samo o poslu razmišljaš, nećeš biti toliko dobar u tome jer si sve vreme tu, ne možeš da se okreneš na drugu stranu, a i ako ova priča u kojoj si sve vreme i zapeo si toliko, prestane da te zadovoljava, prestane da ti bude gotivna, onda nemaš backup. Jednostavno ne znaš gde ćeš, nego opet ide konkurs za posao i idemo onda all in da se družim samo s tim ljudima i da samo razmišljam o tome. Pravi barem dva života u toku svog dana, jedan poslovni i jedan ovaj drugi koji nije poslovni, i barem nek taj neposlovni traje nekoliko sati. Vrlo važna stvar, razvijaj sve vrste hobija koje možeš. Do ovoga ste znali da ćemo doći, fizička higijena ili trening, veoma važna stvar, i ja sad ovde neću da pričam o mrtvom čučnju, potiscima i vučenjima. Mislim da decu pre svega treba naučiti da trče, da ih treba naučiti da plivaju i da ih treba naučiti nekom osnovnom samoodržavanju, i ajde u tom smislu možda samo čučnjevi i pretkloni u nekom smislu na neki pravilan način kroz igru mogu da se ubace, ali opet ljudska bića koja umeju da se samoodržavaju, koja imaju svesno i osvešćeno telo, znaju gde se šta nalazi, znaju kako se šta koristi, mnogo bolje mogu da idu kroz život i mnogo manje verovatno fizičkih problema mogu da imaju i mnogo teže mogu da uđu u situaciju da se zapuste, što znamo da je danas jako česta pojava. Ljudi misle da će sve ono mentalno da nadgrade i da će to da pobedi, a ovo fizičko mogu da zapostave, a u stvari mentalno i fizičko ne mogu da se odvoje, i ti uopšte ne možeš da budeš toliko sposoban i svestan čovek ukoliko ti je telo ruina, zato što prosto razno razni hemijski fizički procesi u mnogome utiču na to kakav ćeš da budeš mentalno. Tako da pre svega kretanje, onda neko osnovno samoodržavanje, neka fizička higijena koja je na dnevnom nivou, to je ono što mislim da je osnovno, i mislim da opet osnovno fizičko obrazovanje ima mnogo prostora da se popravi kod nas, a to je nešto što ću možda, ja se nadam, u jednom trenutku doći i u priliku da uradim. Vidjet ćemo, o tom potom. Nisam rekao da hoću da se bavim politikom, samo da hoću da napravim jedan širok uticaj na tu fizičku higijenu kod ljudi u našem regionu. A još jedna važna stvar, samosvest. Šta znači samosvest? Znači biti svestan sebe i biti svestan svog okruženja i imati neku realnu sliku o tome. Sve je više onako nekih izolovanih porodičnih zajednica koje gaje svoju decu i pričaju ti si meni najbolji, ti si meni najlepši, ti si ovakav, ti si onakav, i onda deca jednostavno kada dođu među ljude, kada postanu ljudi ili kad dođu samo među decu, ne mogu da se prilagode, zato što je sve to puno neke, ajde da kažem, i iskrenosti, i to onako 100% i nepravde i svega ostalog, a opet mislim da na razno razne načine, pre svega kod dece, a onda i kod ljudi, može da se razvija svest o sebi i da jednostavno budeš zadovoljan u životu sa kartama koje su ti podeljene. Dakle, nisi izrastao mnogo visok, nisi ispao mnogo vitak, nisi ispao mnogo mišićav, ali radiš na tome da nadoknadiš svoje nedostatke, imaš neke druge kvalitete koje potenciraš i prosto se ne trudiš da u svemu budeš najbolji. Mislim da je to jako važna stvar, i evo ja mogu da vam kažem kao jedan jedinac da sam dosta toga jednostavno otključavao u sebi i osvešćivao iz godine u godinu, i da svaki put kad sam neke od tih stvari popravio i stekao i empatiju i da razmišljam o drugima i da iz tuđeg ugla gledam razno razne situacije i da budem svestan toga šta sam, kakav sam, koliko vredim, to mislim da mi je to mnogo pomoglo i da sam pre svega sebi, a onda i drugima, mnogo bolji čovek. Tako da to treba gajiti od početka, i decu treba da na sport, treba deca da idu na pripreme, zato što su pripreme idealna stvar da doživiš i nepravdu i malo vršnjačkog nasilja, koje je u redu, to se sada dosta kontroliše, nije to ništa opasno, neka ćuška ili neki šamar, to je nešto što treba da se desi u klinačkim danima. Recimo ja kao jedan izrazito bubuljičav dečko, kao klinac, ono, uspeo sam da se iščistim svih problema koji bi mogli da mi dođu u vezi toga, i to onako na licu mesta, prilično grubo.
I za kraj jedna bonus stavka, zašto? Zato što se to već događa na svim nivoima, informatičko obrazovanje, ali za sve te nivoje zajedničko je da to nije adekvatno. Danas se svet toliko brzo menja i menja se zbog informatike, a mi, na primjer, imamo 5 godina staru knjigu iz informatike. Zašto kažem, na primjer, zato što je stara 15 godina i zato što se tu uče stvari koje apsolutno nisu primjenjive, a sa druge strane, deci se zabranjuje da ostvaruju svoje postojanje koje je za njih logično i moderno. Dakle, Instagram to nećemo u školi, to nećemo ovde, to nećemo onda, roditelji ne daju to, a situacija je takva da danas postoji fizičko postojanje i virtuelno postojanje koje ostvaruješ preko Instagrama, preko YouTube-a, preko ovoga, preko onoga. Sviđalo se to nekima ili ne, situacija je takva. Dakle, može ti se sviđa, može da ti se ne sviđa, ne možeš to da promeniš, nego jednostavno onaj ko ne postoji na Instagramu, njemu fali jedan deo. I onda mu verovatno fale i neke prilike za posao i prilike za samounapređenje i neki deo komunikacije nema. Ako ti je cela ekipa na Instagramu, verovatno da ćeš nešto da propustiš zato što ti nisi na Instagramu, a ti kažeš kao ja sam čovek samo uživo i to. Mislim da to treba pre svega pomagati u velikoj meri, drugo treba racionalizovati. Dakle, ja nisam za to da se bleji po ceo dan na Instagramu, pogotovo ne da deca bleje ceo dan na Instagramu, ali baš zato mislim da svi oni koji ih uče, zato što je u njihovoj glavi to ja smaranje, treba da pričaju o tome, treba da budu jako moderni i treba jednostavno jako informisani da budu. I onda ako deca dobiju nekog nastavnika, pa kasnije u srednjoj školi se opet komunicira preko toga koji im priča kako je to na Instagramu, kako je na to na TikToku, kako da jednostavno izgrade celu tu priču za sebe na dobar način, kako da izbegnu neprilike i to, mislim da će deca baš biti u fazonu da to prate, a onda opet i na svim sledećim nivoima ne treba odbijati to. Nekome se to desilo da sa 22 godine, 23, 29, 37, mora da krene malo da se bavi Instagramom da bi jednostavno njegov posao krenuo da se pomiče sa nulte tačke i to mislim da je okej. Samo mislim da treba biti otvoren prema tome i da treba shvatiti da je to u stvari jedan veliki deo postojanja danas, tako da i škola treba da se prilagodi i taj program treba verovatno da se menja na svakih godinu do dve. Ali osim tog školskog programa, mi na sve druge načine možemo da razmišljamo o tome na dobar način, da se prilagođavamo i da jednostavno, ajde da kažem, budemo u toku, zato što je to najbitnije. Onaj ko u svemu tome zaostaje, sigurno da će nešto propustiti, a pogotovo što danas neke stvari postaju zanimanja. Evo, ja mogu da vam kažem da je meni od skoro jedno zasebno zanimanje Instagram plus YouTube. Dakle, može od toga da se živi i mislim da je glupo da oni koji bi napravili neki dobar kontent, koji bi bili kreativni, koji bi mogli da doprinesu nešto globalnoj zajednici, ne rade te takve stvari, nego jednostavno kao hoću ja samo ovu drugu stranu. Treba biti otvoren prema svemu i treba ići u korak sa tim svetom i što se tiče komunikacije i ostalih razvijanja i svega ostalo. Eto ljudi, to je bila naša lista, to je bilo 10 stvari koje mislim da su jako važne da se uče od malena, da se uče u školi, da se uče na svim nivoima, da se unapređuju i da ćemo na taj način pre svega biti zdraviji kao nacije, biti zdraviji kao ljudi, ali i da ćemo u mnogim situacijama biti mnogo prilagođeniji, da će nam biti mnogo lakše da budemo u toku i da će nam život biti lakši, da će biti jednostavniji, jer poznavanje nekih osnovnih životnih potreba, poznavanje finansijskih tržišta, poznavanje kako da kontaktiraš sa ljudima i kako da to razviješ do neke mere, to mislim da je osnova života. I onda sada kada pričamo o tom osnovnom obrazovanju koje možda ima previše volumena u nekim posebnim pravcima, mislim da prosto takve male reforme mogu da se naprave i da neke reforme koje su rađene ranije na svakih 10, 15, 20 godina možda jesu bile pravovremene, ali danas se svet menja toliko brzo do te mere da danas eto mnogi barem 50% svog postojanja realizuju preko Instagrama, a pre 5 godina Instagram nije postojao. Sad zamislite neku knjigu od pre 10 godina, nije mogla da zamisli to. Tako da treba da budemo svesni da te promene dolaze, treba da budemo otvoreni prema svemu i kao deca i kao roditelji i kao ljudi koji se nešto pitaju i treba, vrate, da se pitaju pametni ljudi. Ali o tome ćemo drugi put. U svakom slučaju, hvala što ste bili u ovom videu, hvala što ste bili uz mene, hvala što ste gledali i mene i ovu finu pozadinu. Binžujte malo po kanalu, drugari, a ja vas pozdravljam i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!